Otvorio sam oči. Soba je ludovala, soba je skakala, soba je igrala balet. Mrzeo sam je, mrzela me, mrzeo sam se, mrzela se, mrzeli smo se. Dakle, razumeli smo se. Spavao sam. Mučio sam sebe. U stomaku sam osjećao tonu soli koju nikada nisam progutao. Osjećao sam aperkat u debelom crevu. Hteo sam da spavam. Mučio sam sebe. Juče ništa nisam skrivio. Rešio sam da pokisnem. Ali ova kiša ne valja ništa. Suviše je toplo i nigde nema blata. Paranoja. Iza svakog drveta me vreba loša kopija Sneška Berića. Siguran sam da to je nečiji plan da uplaši decu. Dolazim do ivice. Pitam se koliko zaista boli slobodan par. Hoću da povratim, ali ne mogu. Pogled u nebo, ludilo, vrteška. Ponovo hoću da povratim, ali to bi bilo suviše jednostavno. Trpim. Sada je bolje. Osjećam vetar na ušima. A ovde je još bolje. Šetnja počinje da boli. Zar i sada neko može da trči? Osjećam kako tona soli želi da se probije napolje. Osjećam kako mi glava gori. Polako se razbistrava. Sreća. Konačno sam našao blato.